Dobro veče ljudi svima. Dobrodošli svi na live stream. Vidimo se, čujemo se. Dobrodošli dragi moji. Nadam se da me čujete, da me vidite, da sve funkcioniše kako treba. Trebalo bi barem. Dok sam se snašao sve ovo, pošto je YouTube promenio mnogo stvari. Pa eto, nadam se da sad sve funkcioniše kako treba. Tako da eto, dobro vi meni došli na live stream. Nadam se da ste svi dobro. Očekuje nas večeras dosta, mogu reći, zanimljivih i teških tema. Očekuju nas baš ne tako lepe teme i ne tako lepe stvari o kojima ćemo pričati, ali dobro. Vidite šta se dešava u svetu, vidite šta se dešava trenutno oko cijele ove situacije. Vidite da su neke stvari počele da se naglo menjaju na loše, da polako se zvecka oružjem i kod Kineza, i da se zvecka i kod Amerikanaca, i da se zvecka na sve strane. Šta će se stvarno izroditi iz ovoga svega, ne bih želeo da znam. Naime, danas je nemački kancelar rekao kako je spremna Nemačka da reaguje i da pošalje svoje trupe na granicu sa Ukrajinom i da je NATO spreman da interveniše i da pokaže cijelu situaciju koja se dešava. Ja da skinem ove svoje slušalice, pošto mi nisu potrebne, mogu ovako da pričam sa vama. E sad, moj izvor informacija koji koristim, rekao sam vam svima, da je u suštini Telegram. Tako da eto, uspeo sam da vam napravim ovde Telegram. Moj izvor informacija koji imam, sve ono što ćemo čitati, čitat ćemo sa Telegrama. Sve ono do sada što sam snimao, sve što sam sad do sada iznosio, bilo je sa Telegrama, zato što smatram da grupa koju imamo, borbeni, efektivni Telegram, evo stavit ću ovdje svima link koji žele da uđu, sad ću ovako da lijepo da kopiram link, svima ću staviti link, zakačit ću ga ovdje u komentaru, koji budu željeli da uđu možda u ovu Telegram grupu, da prate sva dešavanja necenzurisano, mogu sve to da urade šta se naravno dešava, da prate i tako dalje i tako dalje. Naime, da krenem od početka. Rekao sam da je NATO spreman da interveniše i da je NATO spreman da dokaže da je opet najjači i da se tu pozivaju na međunarodno pravo, čak šta više održali su danas sednicu Saveta bezbednosti u Evropi, gdje su bojkotovali ljudi sednicu koji su bili tu, pošto znate i sami da je zabranjeno za Rusiju da se kreće evropskim nebom, ili inače zabranjeno je za ruske avione da lete po Evropi. Sergej Lavrov nije mogao da dođe na sastanak pošto mu je zabranjeno, nego se obratio preko video klipa ili ti video linka. Obratio se svima gdje su svi bojkotovali i držali ukrajinske zastave i svi su zviždali, nisu dozvolili da priča onome šta se dešava. Naime, jedna jako interesantna situacija se danas desila, da je Rusija upozorila jutros u cilju, kaže ovako, u cilju suzbijanja informacija napada na Rusku federaciju, Ministarstvo odbrane Ruske federacije pozvalo je sve građane Kijeva koji žive blizu zgrade službe bezbednosti Ukrajine da odmah napuste svoje domove, jer će ovaj objekat ubrzo biti bombardovan visoko preciznim oružjem. Naime, o čemu se radi? Znate svi da Rusi imaju rakete, one koje su koristili u Siriji, gdje niko ne zna odakle dolaze, gdje niko ne zna odakle njihova putanja, gdje niko ne zna odakle ove rakete uopšte potiču. Rekli su da se pomere ljudi iz zgrade Ministarstva odbrane Ukrajine, da će biti ta zgrada bombardovana. Niko nije verovao, svi su se smejali i rekli su da je to nemoguće i da to neće se desiti. Da bi se, nažalost, obestinilo to danas u 2 sata, da su Rusi 1/1 pogodili direktno u metu ono što su želeli. Naime, ovako izgleda slika ruskog ministarstva koji su oni objavili, to jest ukrajinskog ministarstva gdje su gađali. Pokazali su, prvo su oborili ovaj satelit koji im pomaže da otkriju ruske napade. Prvo je on bombardovan,
sad dok krenemo dalje, čekaj, pošto imam tu sliku. I imam gdje je ruska, ne znam da li se vidi snimak, imam snimak na telefonu, sad ću vam pokazati, gdje se vidi kako je ruska bomba, ili ti to što su oni nazvali projektilom, tom raketom, uspjeli su jedan kroz jedan da pogode tačno tamo gdje su željeli. Niko ne zna odakle raketa dolazi, šta je najjače, niko ne zna odakle im to oružje, niko ne zna šta sve Rusi imaju. Toliko su uspješni da je to nešto nevjerovatno. Evo sad ću vam pokazati snimak da vidite kako pogađa jedan kroz jedan raketa, nevjerovatna stvar. Gledajte ovo. Pokazat ću vam ponovo iz početka, pošto se baš ne vidi dobro na kameri. Ajme, ne znam da li mogu da pustim to preko, a ne mogu da pošaljem ovdje u grupi da vidite. Dešava se to da je automatski raketa pogodila tačno gdje su oni tamo rekli da su bombardovali to sa tom raketom, gdje su svi ostali u čudu. Amerika, ceo svet i svi su ostali u čudu kako je moguće da Rusija ima toliko napredno oružje da jednostavno može da pogodi ciljeve gdje god hoće. Zamislite ako je tako moguće da oni to izvedu, znači da Rusi ne moraju ni da ratuju. Što je apsurdno. Na čega sve Zapad dovodi Ruse i šta sve Rusi u stvari imaju. I koliko će još naroda nevinog da izgine samo da bi se pokazalo koliko su u stvari Rusi jaki i šta sve Rusi to mogu. Tako da situacija nimalo nije dobra. Nemci su počeli ozbiljno da bojkotuju ljude. Danas se desila situacija, bila je televizijska ekipa snimala to gdje su zabranili svom radnom kolegi da dođe na posao, to jest čovjek je došao, čovjek je Rus, došao je na posao u njemačku firmu gdje su ga sačekali Nemci, šefovi i čovjek koji radi tu, koji je Ukrajinac, nisu mu dozvolili da dođe na svoje radno mjesto, otjerali su ga iz firme. Tako da polako počinju, ali sigurno da svađaju narod i polako, ali sigurno da kažem, bude taj patriotizam, tu mržnju koju uopšte ne trebamo da imamo jedni prema drugima. Neki misle da kada ja pričam o Rusiji, misle da mi je to onako puno srce. Znaš, kaže, tako treba, što uopšte nije istina. Meni nikako nije drago ovo što se dešava i nikako mi neće biti drago ovo sve što se u svetu trenutno vrti u krug. Ništa neće nam to dobro doneti. Čak šta više, NATO je danas poslao mirovne snage u Bosnu i Hercegovinu. Juče sam vam pričao da se nešto ozbiljno zvecka oružjem, da se ozbiljno nešto zeza, da se nešto ozbiljno petlja, muti, da jednostavno je Savjet bezbednosti Ujedinjene nacije odlučili da pošalju vojsku ili ti mirovne snage u Bosnu i Hercegovinu. Nikako nije dobro. Svi znamo zašto dolaze mirovne snage i svi znamo šta može da se desi. Tako da mi nimalo nije drago i uopšte se ne radujem stvarima koje mogu još da se dese. Ja ne znam samo dokle će ovo sve trajati i koliko će ljudi još da izgubi živote zbog njihovih gluposti. Ko da oni ne mogu da se mirom dogovore i da taj sporazum sklope. Zamisli ti kad Evropa najjača od svega, Evropa je rekla, znate, mi hoćemo mir, mi hoćemo da sredimo stvari, mi hoćemo da pomognemo ovo ono, nema problema. A Evropa ta ista šalje oružje Ukrajini kako bi naravno mir oni sačuvali i kako bi pomogli. Što je meni nerealno šta rade. Evo ovoga momenta stigla je vest, kaže KAB 1500 razne armirano betonski objekat sa podzemnom instalacijom na aerodromu Čugajev, Harkovska oblast. Znači, i dalje dešava se katastrofa. To jest, kaže, prema različitim informacijama, raspon gubitaka na kraju šestog dana rata, kada je u pitanju ukrajinska vojska, je između 7 i 8 hiljada izgubljenih vojnika i oficira. 8 hiljada ljudi je dalo svoj život za nečiju ideologiju. Uspjeli su
da sjebu opet narod, da ih posvađaju, da jedni sa drugima ulaze u konflikte. Ajde što svađaju ljude, nego počeli su ljudi da se sami dele, neverovatna stvar. U Nemačkoj su počeli da se dele na ove za Ukrajinu i na ove za Rusiju. Mene danas pita, žena došla je da kupi stvari. Došla je da kupi stvari, žena da uzme, da pošalje Ukrajini. Verovali vi ili ne, ja sam se smeo, ja ne znam da li to mogu da vam pokažem na kameri, pošto imam kamere u šopu, u stvari to ne smijem zbog zaštite prava u Nemačkoj, ali u suštini, žena je došla da kupi stvari, pokupila je svu pastu za zube, pokupila je sve one salvetice što se ima one vlažne maramice, pokupila je šampone, pokupila je milion stvari, koji su ono kremice za decu i sve to, i ja je pitam, ono, za kupovinu ona kolica, puna. Ja kažem ona, jel imaš neki karton da mi daš veliki? Rekao, zašto će vam? Kaže ona, pa da bi ovo sve stavila unutra. Rekao, dobro, kao ona, moram samo da popišem koliko sam šta kupila, ako možda mi daš račun, jel kao to ide, kao šalje u svoju zemlju, Ukrajini, kao za pomoć. Ja gledam, jel ovo realno, buraz? Jel ovo realno da žena šalje iz Nemačke pomoć? Okej, to je lepo, ali buraz, ti šalješ pomoć. Amerika je rekla da će 600 miliona donirati. Evropska unija će 450 miliona donirati. To je milijardu eura. Hej, hej baba, hej, milijardu eura. I ti ćeš donirati od svoje sirotinje. Ja ne znam, su ljudi stvarno toliko isprani mozgovi da ne znaju šta se sve dešava i šta nam sve sledi. A pazite sad ovo. I onda vam pročitam jedno jezivo pretkazanje i jednu jezivu stvar koja je još objavljena 2018. godine. Kaže ovako. Evo da vidite sami da ne izmišljam nešto, nego sam dobio danas sa Dark Weba, drugar mi je skino, sa sajta nekog, gde kaže ovako. Rusi će u kratkom vremenskom roku savladati Ukrajinu. Neće trajati ni dve nedelje. Entuzijazmom će biti dočekani u gradovima Ukrajine. Svi će ih pozdravljati. Turska će prva dozvoliti američkim brodovima i avionima da prođu Bosforski Murizeum i da sa njihovog nacionalnog vazdušnog prostora udare na Ruse. Tada će Turskoj vreme početi da odbrojava. Iznad Ukrajine i Arktičkog pola će se po prvi put odvijati borba između ruskih i američkih vazdušnih snaga. Rusija će nadmoćati i savladati Amerikance uz pomoć Kine. Proročanstvo svetog starca Josifa Votopetskog, i piše kad je on rođen i kad je on umro, 2018. je ovo objavljeno ili ti postoji. E sad, ja sam malo ispitao da li je ovo stvarno laž ili da li je ovo neka izmišljotina. Ne, stvarno je videoklip, to jest videoklip, snimak koji postoji ovoga klipa gdje ovaj čovjek priča i sve to na ruskom jeziku, stvarno postoji na internetu i ovo je stvarno izjavljeno. Još 2018. godine, znači to je pre 4 godine su znali da se kuva nešto. Samo mi nije jasno koliko će još ljudi biti uvučeno u sve ovo, pošto uskoro su naredili da se Rusija cenzuriše. Naime, šta više, samo sekund, Ankara, Turska... Kaže, Ankara, Turska nema nameru da uvede sankcije Ruskoj federaciji. Josif Votopetski sa Svete Gore. E, ne znam, brate. Ne znam, brate, to ima na rus, kažem ti, na ruskom video snimak. I ima, brate, napisano, evo ovde, pokazao sam ti. Evo ovde ima napisan dokument gdje možeš sve da pročitaš to. Pa nemam pojma šta se dešava. Ja samo znam da nije dobro, pošto, eto, najavili su cenzuru, blokadu Rusije. Najavili su da će sve blokirati što ima veze sa Rusijom i obaveštavanjima. Znate, sloboda govora, demokratija, sloboda izveštavanja i sve to. Samo jedna strana ima pravo da kaže ono što jeste. Ali, opet kažem, to je potpuna gnusna stvar, to jest laž, mogu reći slobodno, kojom se bave Evropljani, da su sve stvari dobre, trenutno po Ukrajinu, da uđe u, ne znam ni ja,
da uđe u neke Evropsku uniju, da uđe i tako dalje i tako dalje. Kaže ovako, 2016. godine je CNN probao da Rusku federaciju i Ruse napravi na ljude koji su genocidni zbog situacije u Siriji. Znate svi Sirija, kako to funkcioniše i sve to dalje. Sad ću vam reći jednu finu informaciju koju ne možete da verujete da postoji. Kaže ovako, pošto je Rusija genocidna, ne branim Ruse, opet kažem, ja sam za mir i uvek ću biti za mir. Ne branim Ruse, ali pazi ovako, kaže, posle Drugoga svjetskog rata, evo sve zemlje koje je Amerika bombardovala i na kojima je započela rat bez dozvole Saveta bezbednosti i narušavanjem ljudskih prava. Pa kaže ovako, Koreja i Kina od 1950. do 1953. Amerika je bombardovala i izazvala rat. Kaže onda, Guatemala 1954. Amerika je bombardovala i ubijala nedužne ljude i civile bez dozvole Saveta bezbednosti i Ujedinjenih nacija. Onda je u Indoneziji izvršila invaziju 1958. godine, ubijala nedužne ljude i civile. Onda je na Kubi od 1959. do 1961. izvršila invaziju i ubijala nedužne civile. Onda je opet u Guatemali 1962. godine izvršila invaziju. U Kongu 1964. Pa onda ide Laos 1964. do 1973. Pa onda su Vijetnam od 1961. do 1973. Pa su Kambodži 1969. do 1970. Pa opet Guatemala 1967. do 1969. Pa su onda u Grenada 1983. Pa Lebanonu 1983. 1984. Pa onda Libija 1986. Pa El Salvadore 1980. Pa Nikaragua 1980. Pa Iran 1987. Pa Panama 1989. Pa Irak 1991. Pa onda Kuvajt 1991. Pa Somaliju 1993. Pa Bosnu 1994. 1995. kao zaštitu od agresije Jugoslavije. Pa Sudan 1998. Pa Afganistan 1998. Jugoslaviju 1999. do 2000. Pa onda Jemen 2002. Pa onda Irak 1991. do 2003. godine sagradili su čak i bazu. Pa onda Irak od 1999. do dana današnjeg, ne znamo ni sami šta se odvija. Afganistan 2001. Pakistan 2007. Somaliju 2007. Jemen 2009. Siriju 2011. i Libiju 2011. do 2012. To su sve izvršile američke snage, mirovni sporazum i nikada, to jest njihov mirovni sporazum je da su pokrenuli rat i da nikada niko nije odgovarao za to. Tako da eto, Amerika je zvanično pokrenula, sad ću vam reći, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 akcije od mogućih 36 bez dozvoljenja Ujedinjenih nacija i bez dozvole Međunarodne zajednice za zaštitu ljudskih prava. O čemu pričamo? Oni govore nekome, to je ono što ja kažem vama, da Amerika i Rusija su dva brata. I oni se naravno takmiče u tome ko ima jače i bolje oružje. Verujte mi, nisam na strani ni Amerikanaca niti Rusa, oni se uvijek takmiče ko ima
bolje oružje, ko može više da pokaže da je jači. To je ono što radi Amerika i Rusija. Trenutno se to dešava i na Ukrajini, to su radili i u Siriji, to su radili u svim zemljama bukvalno gdje su god su mogli da to urade. Nikada Amerika i Rusija nisu zvanično ratovali na svojim teritorijama, nego uvek su Rusi bili ili na strani ovih ili na strani onih, kao i Amerika, gdje su jednostavno došli, celu zemlju uništili i to je to. Nisu niti Rusi dobri, niti Amerikanci. To su dve najjače sile i sve što se ovo dešava je dobra manipulacija. Ovo što se dešava u Ukrajini je, ja mislim, jedno od najboljih scenarija koji su isplanirali u 2022. godini. Tek šta će se sve desiti, Boga pitaj, pošto se zvecka, eto, oružjem i na Balkanu, zvecka se u celom svetu, ljudi ovdje u Njemačkoj počeli su da masovno da dele se na to ko je za Ruse, ko je za Ukrajince, i kad onda kažeš ljudima, mene ne zanima to, ja hoću da bude mir, hoću da se ljudi pomire, hoću da jednostavno ljudi jedne druge poštuju i vole, kaže, ne može to tako, Rusi su krivi, ovi drugi kažu Ukrajinci su krivi. Ne znam šta bih rekao, situacija nimalo nije naivna, ljudi. Koliko god se ljudi vama činila situacija naivna, nije ni malo naivna. Evo da dalje vidite šta se dešava sve u Ukrajini. Kaže, u vazdušnom prostoru iznad Hrakova izrazito visoka aktivnost ruske lovačke bombarderske avijacije. Znači, Rusi spremaju se da bombarduju. Evo, ima snimak, vidite. Nerealno što li, gledajte ovo. Вот русский мир. Neverovatno je. Kaže ovako, prema pouzdanim izvorima sa terena velikog broja pripadnika ukrajinske vojske koje je zarobljen posle prihvata od strane medicinskih timova ruske armije, je potpuno zbrinut. Oni će biti pušteni na slobodu nakon okončanja. Sa druge strane, lice koje se zna da su učestvovali u ratnim zločinima javno deklasirali kao nacisti, bolje da se ne predaju. Prema njima u posebnom okrutnim Čečeni, prema njima su posebno okrutni Čečeni kao i osvetnički sastav, Narodne republike Lugansk i Narodne republike Donjeck, koji ih likvidira na licu mesta. Poniranje jedinica su praktično osuđene na smrt i prema njima postoji nulta tolerancija. Kažem vam, ljudi, da ni malo nije istina ovo što se servira u medijima u Srbiji, i jednostavno ljudi nisu svesni šta ih sve očekuje. Ja vam kažem, ljudi, da nikako ovo neće biti dobro što se dešava, a vi kako god hoćete ovo shvatite. Ne znam ljudi šta vam više kažem, glupo je. Ja niti vas plašim, niti uopšte želim da me shvatite, nemoj da me shvatite pogrešno, ja sam neko ko ne želi da vas plaši, niti uopšte želim da vam dižem paniku, samo želim da vam dignem posvest da ono što gledate na televiziji nije istina. Znaš šta je meni najveći problem? Sad ću vam reći čega se ja plašim. Naime, Severna Koreja, Severna Koreja je danas zvanično podržala Rusiju, i onaj Kim Jun ili kako se već zove, degenerik, je rekao da bude vojska spremna da maksimalno da podršku Rusima ukoliko to bude potrebno. Što znači da je Severna Koreja spremna da krene sa Rusima zajedno u pohod na svaku drugu zemlju. I jedan postoji ali problem, čega se ja bojim, to je ono ali. Bojim se toga što ti iz Severne Koreje nemaju strah i što će braća da spale ceo svet jer su retardirani. Vi znate da je Trump bio sa onim Kimom, Junom, kako se već zove, gde lik samo o nuklearnom oružju priča, ono ga samo zanima nuklearno. Onaj bi buraz samo da se igra nuklearki. Ko šta radi, on kaže, nuklearno oružje. Ja mislim da on kad spava sanje nuklearno oružje. I ako budu oni ušli, najebali smo.
A pazite sad ovo, rekao sam vam da se na Balkanu zvecka oružjem, niste mi verovali. Iz pouzdanih informacija stiže jedan izveštaj. Kaže ovako, aktivnost usmerena na izvršavanje lovačkih presretačkih zadataka i unapređenje koordinacije u sadejstvu između oficira za navođenje i pilota, uvežbanost borbenih smena u jedinicama vojnim u potpunom ispravnosti i podešenosti radarskog, ručnih i telekomunikacijonih sredstava. Znači, Srbija proverava trenutno kako funkcionišu lovci, kako funkcioniše naša komunikacija u vojsci i sve tako ostalo. Zvanični naslov je Vojska Srbije zabeležena aktivnost 126. brigade vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja. Rekao sam vam da se na Balkanu zvecka oružjem, niste mi verovali. Polako vidite da sve dolazi na ono što sam vam pričao. Ja vam kažem, ukoliko mene budu terali da idem bilo koga da napadnem, na bilo koga da pucam, ja to neću raditi. Po cenu svog života. Neću ići da se borim ni na strani Srba, ni na strani Hrvata, ni na strani Bosanaca. U čije ime su ubijali u svim ratovima, u čije ime su pravili sve gluposti u ratovima, moje nisu. Ja ne želim da budem deo toga, ne želim da budem deo ispravnog mozga i ne želim da ratujem za bilo koga i da čuvam bilo koju državu, jer meni niko od ovih ljudi koje ja poznajem iz Hrvatske, iz Bosne, iz Makedonije, iz Hrvatske, ne znam, bilo dakle, niko ništa nije loše uradio, niti mi bilo ko šta rekao. I ja nemam potrebu da sa tim ljudima ulazim u zamerku, ne daj Bože ja nekome da oduzmem život. Tako da mi je mnogo jadno i bedno da opet zvecka se oružjem na Balkanu i da nas istorija ništa nije naučila i da jednostavno ljude maksimalno prave na debile. Da ljudi opet idu da ratuju jedni protiv drugih zarad interesa političara koji će na kraju opet profitirati. Nerealno je, ljudi, nerealno. Majke mi, ja se bukvalno razočaram kad pročitam ovakav naslov. Kad pročitam komentar neki na YouTube-u gdje ljudi jedne druge pljuju, uopšte nisam srećan. Jer ljudi ne znaju da se poštuju i da se vole. Istina, Saro, istina. Ljudi, samo da vas zamolim, vi svi koji ste tu, ako vam nije problem, da ostavite like. Zato što sa lajkovima možemo da podignemo, to jest više ljudi da dođe na livestream, ako vam nije problem. To je ono dugme da pricnete da vam se sviđa video. 480 ljudi ima, barem da lajkuje 30% od toga, imat ćemo više ljudi na livestreamu. Da možemo da se družimo i da pričamo, ukoliko hoćete, nemojte ukoliko ne želite. Ne seri, u Srbiji mirno, nismo vojno još aktivni. To ti misliš, Buras, da nismo aktivni, drugačije sve govori. Ako ja lažem, ne lažu grupe i ne lažu ljudi koji se bave informacijama. Tako da ono, nikako nije dobro ovo što se dešava u Srbiji, odmah da kažem. Ne samo u Srbiji, u Bosni i svagde. Pa svi mediji, znaš kako, svi mediji u svetu, ne samo u Srbiji, nego svi mediji u svetu šire propagandu i šire priču kako je situacija ovakva, kako je situacija onakva. Neki su na strani, da kažem, Ukrajine, neki su na strani Srbije, neki su na strani Rusije, to ne znam, Bog više šta se dešava. Ali, evo stiže nova informacija, kaže, predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan rekao je u Prištini posle sastanka sa kosovskim predsjednikom Vojsom Osmanijem da njegova zemlja podržava i da će se zalagati da Kosovo uđe u NATO. Odlično, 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 idemo na to da pravimo veliko sranje na Balkanu. Odlično, odlično. Meni ne znam samo dakle ovakve informacije ispadaju. Majke mi, šlogirat ću se. Danas je inače, slušaj ovo, danas je inače situacija mnogo bila loša kad je Aykut, fudbaler
iz Engleske, Ajkut se zove Jufus, Jusuf i tako nešto. Naime, čovek je rekao da neće obući, pošto su svi obukli fudbaleri tog kluba, obukli su, ja mislim da je bio, da li je Birmingham u pitanju, ne znam, obukli su dresove sa natpisom da se stopira rat i da dođe mir u svet. Gde je on odbio da nosi, kako je rekao, gde u Siriji i svakde drugde svakog dana gine na hiljadu i hiljadu ljudi i da niko tome ne priča. Sad su počeli da glume patriote i da se brinu za međunarodno pravo, za Ujedinjene nacije i tako to, počeli su da se miješaju kad vide kakav je konflikt pred njihovim vratima. Iskreno, Evropa se ustrala više za svoje pragove nego u stvari za Ukrajinu. Koga boli uvo? Koliko ih zanima da potpišu ugovor za mir i koliko ih zanima stvarno da urade nešto dobro za Ukrajinu, toliko ih zanima da uzmu sami da im šalju oružje i naoružanje i da jednostavno teraju Ukrajinu da se bori da što više ljudi izgine. Baš ih zanima Ukrajina. To je dokaz koliko u stvari ih zanima Ukrajina. Ali narod je glup i narod veruje da stvarno Evropa hoće da pomogne i Amerika da hoće da pomogne Ukrajini, da se rat završi i da sve bude u redu, što je potpuno nerealno i nije moguće. Vi vidite, zamislite kad je Rus, mi se danas, mislim ono, zezam se, ja kažem, zamislite vi kad je Rus napravio bombu, to jest projektil, raketu, ova raketa koja je pogodila ministarstvo odbrane u Ukrajini, niko ne zna odakle je došla. Ona može čak, kažu, da dođe sa 2500 kilometara i da pogodi precizno, tačno u cilj. Metar i po može da odstoji od cilja. Znači, metar i po raketa sa 2,5, to jest 2,5 što ja lupam, 2500 kilometara može da se ispali sa koordinatama i da pogodi. Pa zamislite vi, ako to postoji, mislim, ako postoji, vidjeli smo danas da postoji, ako je to moguće, šta onda ljudi mi očekujemo? Onda više ne mora da se vodi rat da ginu ljudi. Znači oni mogu da sede bukvalno ispred monitora, ispred računara i kao u filmovima. Da samo kuckaju koordinate i pritiskaju enter. Lupam Beograd enter, Sarajevo enter, Skoplje enter, Zagreb enter i da se igraju samo kao na video igricama. I da bukvalno šalju takve projektile. Zamislite kada tako nešto postoji, šta još ima? To je ono što je nama pokazano, šta još u stvari imaju i Rusi i Amerikanci i šta još svet ima, šta sve može da se koristi. Nerealno je. Nerealno je. Kaže, Novi Sad, ceo dan lete vojni avioni, ipak naši znaju šta se sprema. Ja sam rekom ljudi i nikad, zašto bi vas ljudi lagao i zašto bi vam pričao neistinu, dragi moji ljudi? Pa nisam vam neko ko će vas lagati i uvoditi u neke, da kažem, glupe priče. Ja sam ljudima pre 3 dana još na live streamu rekao da se na Balkanu zvecka oružjem i da nije dobro. Da su poslali u Bosnu, u Ujedinjene nacije, ljude kao NATO da bude tamo da sudjeluje u miru. Da je Srbija, eto zvanično, vide svi da je Srbija podigla avione i da su počeli da kontrolišu sve što se dešava. Uopšte nije normalno. Uopšte nije normalno. Ja vam kažem da ovo uopšte nije zezancija. Ljudi nisu svesni. Ljudi, pustite te ljude koji pišu rat. A znaš, on ne zna, on je igrao igricu. Da vam nešto Ilija objasni. Ja sam proživao 2 rata. Proživao sam rat 90. godina, 95. 96. Bio sam mali, nisam znao za to. Samo sam znao 97. da kad je ono bilo primirje i sve ostalo, da je majka stalno gledala nas, pazila na sve to. Dok 99. imao sam samo 5 godina, kada se sećam da je... U Kolutu smo živjeli tada na Ciglani, mjesto pored Sombora, da jednostavno čuje se onaj alarm koji ne želim da čujem, onu sirenu kad čujem, automatski nas majka uzima, mi
U pijamicama, majka nas uzima, mota nas u ćebe, jadno onako, onda smo samo ja i brat bili rođeni, uzima nas oba dvojci, ovako nas drži, stegla nas i trči da bi se sakrila u bunker, to jest u Ciglano, pričao sam vam gde ima, da bi nas sakrila od toga šta može da se desi. Srećom, u Kolutu nikad nije bombardovano, u Somboru su kasarnu bombardovali, ali nikada nisu bombardovali u Kolutu ili Bačkom Bregu, zato što je odmah tu sa granicom Mađarske, tako da možda se desi da pogrešno ispale raketu i da pogode odmah, jer bukvalno imaš vazdušnom linijom možda ni kilometar da si u Mađarskoj, u prvom mestu Mađarske Santovu. Tako da su se bojali zbog toga, inače kako su krenuli u Somboru su cijelu kasarnu spržili. Tako da sam preživeo bombardovanje i preživeo sam to. I kad ljudi pričaju rat, da Bog da ti rat bio u kući, to je prvo što ja kažem, da Bog da rat vodio sa svojom porodicom. Jer ljudi nisu svesni da to nije igrica, tu ne možeš ti da se oživeš ponovo. Ti ne možeš ponovo da se vratiš u ovaj svet. Ne daj Bože da gledate kako neko pred vašim očima maltretira vašu majku, sestru, da gledate kako vam neko ubije brata, oca, a vi ne smete ništa tu da uradite jer će i vas ubiti. Vi niste svesni, ljudi, koliko je rat zlo, koliko u stvari u ratu nema ni pobeđenih, niti ima onih koji su rat dobili. U stvari samo ima onih koji su izgubili svoje živote i koji misle da su radili nešto dobro ukoliko su napali neku drugu naciju i pobili ljude. Ljudi, to nije igrica. U ratu se mnogo toga dešava što ne želite da znate šta sve može da se desi. Ne bih želio da pričam o stvarima koje sam slušao, koje su se dešavale ljudima koji su bili na ratištu. Batalite se, ljudi, vođenja rata. Vodite ljubav, vodite mir. Je li toliko teško da jedni druge poštuju, da jedni druge vole, da jedni drugima činimo uslugu, da budemo dobri, da se poštujemo? Je li to toliko teško? Je li stvarno postoji ta težina da ja kažem nekom Hrvatu, brate, ako nemaš da jedeš, dođi kod mene jedi. Ako mogu da ti pomognem, zašto ti ne bi pomognuo? Nekom Bosancu, jer stvarno postoji taj gnev u ljudima, pošto mi i po religijama našim nismo naučeni da budemo gnevan narod, da mrzimo nekoga, da idemo u ratove, to nam je zabranjeno. Ne znam zašto nije to ljudima prvo na pameti, da će ljudi, mogu reći slobodno, ići nevini ginuti u rat za nečiji interes. Ne razumem vas, ljudi. No, jeli ste vi mali? Ili jednostavno verujete u te priče da kad se rat desi sve će biti bolje, što uopšte nije istina. Evo su stigle neke vesti nove da pa da ih pročitamo pa ćemo nastaviti dalje. Naime, kaže ovako. Kaže, u Hersonu su ruske oružane snage uništile zasedu teritorijalne odbrane garde koja je planirana da napadne konvoj. Šta su ovo uništile? Evo, uništeno, tačno. Au, brad. Gledam snimak ovde. Vi možete isto da vidite, ono, kreće se snimak. Sve to ima 3 minuta je snimak. Po svemu sudeći, PVO i pro ruske armije S-400 ili S-300B4 uspjelo je da obore još jednu balističku raketu ispaljene iz ORTK 9K-79 točka u iznad grada Zugres. Pa logično je, brate, logično je da ono mogu da obore, zato što ljudi, ja opet kažem, ne branim Ruse i nisam za Rusiju, niti ću ikada biti. Svako ko veruje da ja sam za Ruse, taj nije normalan. Ali opet kažem, Rusi imaju opasne borbene sisteme i Rusi su jednostavno opasno obučeni za ovo sve. Imaš na Ajgorit kanalu sve. Ne mogu da gledam to. Ne mogu. Ja kad čujem priču o tim stvarima, nerealno mi je. Nerealno mi je više koliko se stvari dešava i šta se sve zbiva. Majke mi. Šlogiran sam. O takvi stvari. Nije uopšte dobra situacija, ljudi, u svetu. A vi kako hoćete, pričajte šta god želite. Ekonomija puca. Borbene gotovosti se dižu na maksimum. Vidimo u Bosni, vidimo u Srbiji, vidimo u Hrvatskoj.
Nije nam bilo dosta. Znaš, ja sam ukapirao kako funkcioniše stvar. Ti ako braniš svoju državu, oduzmeš nekom život, ti nisi počinio nedelo. Kako nisam počinio nedelo? Kako nisam počinio nedelo? Znaš kako ja to smatram? Kad neko kaže branio si svoju državu, samo si se branio. Okej, samo sam se branio. Ako smo mi toliki hrišćani ili toliki vernici, muslimani i tako dalje, u Bibliji i u Kuranu je zapisano ne ubi. Jesam deki, video sam rat. Video sam rat. Nije dobra situacija ništa. U Hrvatskoj se ništa ne dešava. Pa ne znam, brat. Svi drugačije kažu. Ma nije dobro svakako. Meni je samo problem što će ginuti nevini ljudi. Brejlija, ti napravi rat kod nas. Ja napravi rat. Pa dobro, brate. Pa vidi, ne znam da li je od ove pandemije što se izdešavalo, ali ova pandemija polako, ali sigurno, nestaje. Mogu reći sigurno. Polako, ali sigurno, nestaje. Imaš onaj snimak gdje pričaju o tome kako je kao jedan čovjek uspio da u roku nekoliko sati skine... Zvučna granata koju je izraelski okupatorski vojnik bacio direktno na palestinsku djevojčicu na stepenicama kapije Damaska u okupiranom gradu Jerusalimu, danas preuzeto. Eto i Jerusalimu se gore između Palestine, Izrael i Palestina, puca se. Jadna djevojčica, brat. Evo gledam snimak i ne verujem. Nije realno što se dešava. Nije realno što se dešava. Kaže, kad svet okrene leđa Rusiji, diplomate napustile salu za konferenciju u Ženevi tokom obraćanja Lavrova. To je ono što sam pričao, su zviždali, da su izašli napolje i tako dalje i tako dalje. Nije dobra situacija nikako. Kuva se opasno. Kuva se kao u kazanu, druže. Kao u preci sloncu se kuva. I nikako ne ide na dobro. Nikako ne ide na dobro. Nerealno što se sve dešava. Čitam ove novine ovdje i ne mogu da verujem šta se sve dešava. Malo pre sam pročitao vest sa Reddita gdje sam imao video snimak i gdje sam sa Dark Weba dobio video klip gdje onaj čovjek govori o ratu preko Turske, to jest da će američke trupe upasti i koristiti Tursku za napad na Rusiju i da će se sukobiti. Igrom slučaja izlazi vest koju sam upravo našao na internetu, možete pročitati, kaže Rusija će biti uskoro napadnuta. State Department je pozvao sve državljane SAD-a da hitno napuste Rusiju. Američki State Department je pozvao američke državljane u Rusiji da hitno napuste tu zemlju, javlja AFP.
Ova informacija je zabrinula sve javnosti širom svijeta, budući da može biti naznake eventualnog proširenja sukoba i na teritoriji Rusije. SAD je urgirala svojim građanima da izbjegavaju da putuju u Rusiju zbog aktuelne invazije na Rusiju, potencijalnog uznemiravanja i ograničene sposobnosti ambasade da im obezbedi pomoć, naveo je State Department. Super. Super. I naravno, ne bi mi bili Srbi da mi ne napišemo velikim slovima da li će stvarno napasti Amerika Rusiju. Putin stavio nuklearke u pripravnost. Znaš, mi moramo to malo da dodamo to kako će Rusi sjebati ceo svijet ako im stane neko na cilj. Zato što je novac. Zato što je novac stvar koja pokreće svijet, pokreće sve. Tako da eto. Raja gdje su privatni snimci svakom, to je istina. Svašta se dešava, ljudi. Eto vam Telegram grupa, ljudi, svi možete ući. Trenutno brojimo 18.000 članova. Kad sam počeo da streamam, bilo je 13.000 ljudi, sad imamo 18.000 članova i ulaze ljudi. Hoće li live stream ostati? Hoće. Mislim da jeste. Pangea, mislim da jeste. Mislim da je došlo vrijeme da će globalni... Znate da su pričali o globalnom restartu, ratovima. Znate da je bio kod mene gostovo je Zogom. mr.zogom je upisan na Instagramu, Stefan Marinković. I da je pričao o cijeloj situaciji koja će se desiti, koja će nas zadesiti. I da je pričao o tom globalnom restartu. I onda su većina ljudi koji su gledali na taj livestream... pričali, a daj, nemoj da lupaš gluposti i sve to. Posle 2 godine se, evo, situacija, mogu reći slobodno, dešava. I stvarno to što je Stefan izneo tada, upravo se sad stavlja, na, da kažem, u promet. Sve je dogovoreno i isplanirano, to je istina. To je istina, Gogi. Nažalost. Da li mislim da se desi treći svjetski rat? Upravo se dešava, acke, brate moje. Ne bih želeo nikoga da plašim, ali upravo se dešava. Gde se dve najveće sile umješaju, gde počinju da grade sukobe, bit će opasno ovo sranje. Što najgore, ja ne vidim rješenje svega ovoga. Ukoliko se narod stvarno ne bude probudio i stao, mogu reći slobodno, u odbranu samoga sebe, i ukoliko ljudi budu se udružili, ne dozvole da ih svađaju debili, mislim da će tek onda tako. Mislim da će tek onda da se narod spasi. Razmišljam sad nešto. Ja ne vidim čovjeka koji bi mogao da zaustavi ovo sranje koje nas je snašlo. Ovo je sve plan takozvanog novog svjetskog pogretka. Pa ne znam da li je plan, ali ja znam da je Čikabili najavio novu pandemiju. Čikabili zna šta će se desiti. Nevjerojatno ali istinito. Čikabili je rekao da će 2023. godine doći takva pandemija da nećemo znati šta nas je snašlo. Čovjek zna. Kako, ne pitaj me. Čovjek sve zna, čoveče. Neverovatno. Nerealno mi je.
Ne znam šta se ovo dešava. Polako, ali sigurno sam šokiran ovim stvarima koje se sve zbivaju. Čika Billy je Bill Gates. Čika Billy je Bill Gates. Ne znam šta da kažem. Ako je Vučić za sve rešenje, mi smo opasno u problemu. Opasnom problemu. Misliš da će Albanija da iskoristi ovu situaciju sa Rusijom? Brate, svagde se zakuva, a ne samo u Albaniji. Hunter Biden je imao 17 bilabora u Ukrajini, odakle mu htjeli 15 da puste nove, sada već smrtonosno bio. Ne znam, brate, tačno. Balkan nikad neće biti složan. Kome to nije jasno, taj je glup. Istina. Vožd Jovan Pogani. Pogani, Pogani, kao da sam Italijan. Mogu reći da je ovo jedan od najlepših komentara koji sam pročitao unazad pa mjesec dana. Hvala ti, brate. Hvala ti, brate, što je istina. Dobro si, rekao si sve o nama da nisi mnogo pisao. Nažalost. Gore od ovoga ne može. To si u pravu, brate. A bolje ko zna kad će biti. Da znaš. Opa! Ruska avijacija prenela svoju aktivnost iznad Kijeva. Ka ovom gradu se kreće već grupa borbenih letelica. Znači, večeras se bombarduje Kijev. Odlično. Nemoguće koliko, opet kažem, nemoj slučajno da bi neko shvatio ovo pogrešno i da kaže da sam ja na strani Rusa ili tako nešto, ali mi nije realno koliko ti ljudi brzo cijelu oblast bukvalno uzimaju. Jel to normalno, ljudi? Ovo u životu svom nisam vidio. Kako ti ljudi tako... Nerealno, brate. Nerealno mi, brate. Zec ima tu i hrišćana i pravoslavaca, ne verujemo svi u Allaha. Brate, Allah je za njega Bog. Brate, kao što je za nas gospod, dragi, Bog, kako neki kažu, ne znam ni ja, kako god, kao što mi kažemo Bog, tako i on kaže Allah. Allah je u stvari isto imenica za jednoga. Brate, gore nemaš. Ja ne znam ko još misli da gore imaju dva, tri, četiri, pet različitih bogova. Buraz, postoji samo jedan. Kako god hoćeš, ti možda ga zoveš. Da li Allah, da li Buda, da li Isus Hristus, da li Bog, dragi gospod Bog, kako god hoćeš da ga zoveš, samo je jedan, brate. I kad se molimo, molimo se samo jednom, ne molimo se nikom drugom. Nikom drugom, samo se jednom molimo. Samo taj jedan čuje naše molitve. Molili se mi na arapskom, molili se mi na srpskom, na hrvatskom, na nemačkom, na ne znam ruskom, na ne znam ni kojem jeziku, francuskom, kome god da se molimo, isti je. Ta isti razume sve jezike i razume sve molitve. I kad se moliš ti kao hrišćanin u crkvi, ti se kažeš, Bože, dragi gospode, molim te sačuvaj sve ljude na ovome svijetu. Ti ne kažeš sačuvaj samo pravoslavce, nego kažeš dragi gospode Bože molim te zaštiti i sačuvaj sve ljude na ovome svetu. To isto govore i muslimani.
Tako da smo svi isti, druže. Sve na, vere su napravljene, to jest religije, samo kako bi nam pare uzele. Samo kako bi nas dovukle do velikih, velikih gluposti i do ovakvih situacija da ratuju jedni protiv drugih. Svi smo mi isti. Svi se mi molimo jednom istom Bogu, veruj mi. Brate, slovenski medo, nemoj da se reklamiraš, brate. Pa ne verujem da je to istina, da je uhapšeno toliko. Ilija, ti si u zabludi u vezi mnogo toga. Jeste, brate, upravo si. Upravo si, brate. Samo je fazon što ja znam u šta verujem i znam šta radim. I do sada mi se dokazalo da sam uvek u pravu. I čečenski muslimani se bore na strani Rusa. Kako god... Ne znam. Svako ima svoju religiju i svako treba da poštuje svoju religiju. Nema problema sa tim. Kaže, deki, ja se molim euru. Pa mi bi trebali da malo sami... Kaže, ako nastaje ovako, oni su za 20 dana kod Mađarske. Brat moj, on ih čeka. On im nosi ko suvo meso. Pozdrav Zemo od Somborca. Pozdrav za Sombor. To jest pozdrav za Somborce. A taman sam imao takvu želju i taman sam pripremio toliko, imam zapisano teme, pošto imam knjigu u koju zapisujem sve stvari šta ću snimati i raditi. Kakve sam super teme imao za Srbiju. Pošto idu izbori. O Mariniki Tepić, ko je to prevarant. O Vučiću, ko je to prevarant. To je dobro, to svi znaju, ali ja baš sa dokazima sam imao to sve. O Đilasu, o svim tim političarima. Kakve sam dokaze, to jest kakve dokaze imam. Šta sve sam bio spremio. I zajeba me ovo sranje Ukrajina i Rusija, znači, bože, sranje kad kažem, ne mislim da je sranje u suštini da su ljudi sranje, nego ova situacija koja je se desila, pa, majku ti. I sad ljudi traže da izveštavam o tome, a tamo sam krenuo, da jednostavno pred izbore uzmem i totalno ih sjebem sve. Da bukvalno izbacim kolike manipulacije rade, gde, s kim su u vezi, šta rade, kakve krađe prave, malverzacije, neverovatne stvari. I eto. Izjeba me. Ne gledam ja... Ne gledam ja, brate, nikakve ove privatne snimke, to jest ne gledam ja nikakve medije, Buraz, ja imam privatne snimke, imam svoju privatnu grupu, kao što vidiš ovde. Sve iz privatne grupe, Buraz. Mi imamo grupu koja se bavi, ove snimke i slike nećeš vidjeti, brate, nigde na internetu. To ti mogu slobodno reći, ovo isto nećeš vidjeti nigde na internetu. Evo vidiš, nećeš vidjeti ovo sve što se dešava. Laž. Gle ovu laž. Kaže, this is a Ukraine soldier who had destroyed the bridge in Krakow and died... Kharkov, izvinjavam se. Sin Dragan, brate. Died heroically. His name is Alexei Stepanenko Okanović. Brat moj. A piše ovde. Fuck Putin. Breaking news. Ono, sin Dragan, brate. Jo, majko moja, Nenad Okanović, najjači su. Fake news. Neverovatna stvar.
Nerealno urez. Ne znam hoće li doći do čega će doći. Znam samo da nije normalno, brate. Znam da ovo sve što se dešava ni malo nije realno, ni malo nije normalno. Ko zna šta će se sve desiti, brate, još. Buras, šta si ti navalio s time, Đoko? Ljudi, nuklearne bombe ne postoje. Ljudi, nuklearne bombe ne postoje. Ne postoje nuklearne bombe. U pravu si, Buras. Zašto su onda te iste nuklearne bombe vraćene, to jest bačene na Hirošimu i Nagasaki? Zašto su ljudi umirali? Zašto jednostavno ljudi imale su mnogo velikih problema? Zašto se i dan danas ljudi rađaju sa raznim malignim oboljenjima i tako dalje i tako dalje? Ne postoje stvarno. Šta je onda bačeno na Hirošimu i Nagasaki? Smeće? Druže, nemoj da lupaš gluposti. Postoje nuklearne bombe, postoje atomsko oružje, naravno. I bacili su nuklearne bombe na Hirošimu i Nagasaki i to je to, brate. Jo, brat. Ukinuto jeste. Moj tata, Stevan, je otišao da potpiše deklaraciju da budu ukinute. Kako da neće neko da ju ukine? Boli ga uvo. Da, ljudi, ne mogu da verujem da ljudi veruju o tome. Nerealno mi je malo. Moraju ljudi da počnu da veruju neke druge stvari, jer mi je malo nerealno to. Da ljudi veruju u gluposti koje im se serviraju. Ne postoji ovo, ne postoji ono. Važi. Sve to postoji, ljudi. Sve se to dešava. Problem je samo u tome što većina ljudi ne veruje u ono što im se servira. Što im ljudi daju bukvalno da mogu da prate. Nego vole ljudi da budu malo skeptični. Da kažu, a ja znam bolje nego drugi. Važi. Nije normalno u svakom slučaju. Evo ga link gore od Telegrama, ljudi, svi koji hoćete da uđete u Telegram grupu, evo stavio sam vam link, ljudi. Svi koji hoćete, evo poslaću vam ovdje i u chatu koliko hoćete, nije problem. Evo šaljem vam u chatu. Twitter nemam, samo koristim Instagram. Ukoliko hoćete da me pratite, Benja Kilija na Instagramu, možete svi da me zapratite i tu sam vam. Tako da ono, slobodno. Svi koji hoćete, zapratite me na Instagramu, Benja Kilija, tu sam i to je to. Možete da me nađete. Oh, daleko si mi, Buraz. Daleko si mi, ja sam ti u Manajmu, Buraz moj. Eto, ljudi, poslao vam Telegram grupu, možete svi da uđete u tu Telegram grupu i da se svi tamo prijavite. Trenutno imamo 1000, to jest 1800 i nešto ljudi, eto, 200 ljudi je ušlo u minutu. 200 ljudi! Je li ovo realno? 200 ljudi je ušlo u minutu, Buraz. Au, Buraz. 200 ljudi ladno ušlo, čoveče. Evo, United Nation govore o situaciji trenutno u Ukrajini. Prave summit. A nerealni su. Ništa, ljudi. Odo da odmaram. Odo da se okupam. Vidjet ćemo se sutra u svakom slučaju. Radimo opet video live streamove. To jest radim live stream sutra. Opet ću vam pričati o dešavanjima koje se zbivaju u Ukrajini. Pišite mi vi šta vi mislite o ovoj situaciji o cijeloj na Balkanu. Imate moj Instagram Benja Kilija. Ako imate neke nove stvari koje mislite da trebamo da pričamo njima i malo da istražimo, slobodno mi, ljudi, napišite na Instagramu. Benja Kilija imate. Pišite mi slobodno na Instagramu i stavite tamo nešto. Ljubi vas Ilija sve.
Hvala vam svima ljudi koji ste bili tu, hvala svi koji podržavate mene. Ne zaboravite da pogledate Kod Profe podcast, ima podcast gdje sam gostovao Kod Profe, jako dobar podcast, jako kvalitetan podcast. Dosta ljudi mi se javilo posle podcasta. Evo, pogledajte, pa se vidimo onda sutra u novom videoklipu i novom dešavanju. Volim vas sve, ljubim vas sve, čuvajte mi se, pa se onda vidimo sutra. Ljubim vas. Volite jedni druge i poštujte i družite se ljudi. Lepo je voleti jedni druge i pokazati da možemo da budemo jači od ovih svih gluposti koje nam se serviraju.